izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Imamo jedan mali izazov za vas. Igrica je jako prosta. Znači, date, druženje ili duet. Dobro. I sad mi vama damo poznatu ličnost i vi nam kažete iskreno. Znači, date, duet, druženje. Sve jedno. Češ, Aleksandar, da kreneš ti? Baš ne volim ovo igre. Može. Pa ćemo isto vreme. A mi mnogo volimo izračenje. Jedna po jedna. Pa može jedna po jedna, da. Saša Kovačević. Druženje ću reći, zato što se već i jesmo družili sa njim, igrom slučaja na jednom nastupu, tako da druženje. Druženje. Dobro. Pa i isto. Isto, druženje. A šta je značilo ono? Ima ženu čovjek. Čovjek je. Da si rekao Saša Kovačića 23, rekla bi ti date. Aha, do. Da, dobro. Ne, nući. Duet. Čekaj, ako nam je treći, moram mi kažeš... Ima ih više. Ima ih više. Ima to lako. Nisi ja rekla da ima... Dobro, duet. A znači možeš sa svima da kažemo druženje? Pa ne. Možda budeš iskrena. Ovo je emisija i... Duet. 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 Dobro. Šako Polumenta? Duet. Ništa. Druženje. Dobro, Aleksandre. Dobro, Vojaž? Duet. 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 Samo na posao mislite? Na posao je na prvo mesto. Posao je na prvo mesto. Milan Stanković. On je Boži čovek, ako se ne varam, tako da ništa. Druženje. Poštojemo. Druženje. Druženje. Da nas malo nauči isto, isto. Boži čovek je stari. Boži čovek. Malo, tri ste isto. Dobro, Bosiličić. Ko? Izvini. Bosiličić. Ivan Bosiličić, glumac. Izvinite, ja ne znam srpske glumce. Ja ne znam, vratite se, ja ne znam. Ja nisam odavde, to sad, to je sad. Da, ja nisam odavde, ja sam iz Francuske. Znam, zato ti kažem, ali ja nisam odavde kao sam gledač. Ja stvarno ne znam glumce po izgled, po imenima. Može da nam bude model u spotu. E, neko model. Da, okej. Dragan Kojić, Keba. Druženje. Druženje. Zato što je mnogo smešan. A duet? Internacionalni. Iz druženja uvijek može da bude duet. Da. Internacionalni duet može. Aco Pejević. Duet. Ovo je bilo. Ovo je bilo onako na 3-4 sata. Dobro, znaš li čak sa svima idemo na duet. Na posao. Posao. Sljedeći je Aco Pejović. Duet. Ja, Bože, Miloš Biković. Date. Imamo film. Ne, on ima dete. Ili ima dete. Joj, ništa, onda druženje. Druženje. Ti može i onda nam glumi u spotu. Onda bi bilo date, dobro. Ide ima 23 godine. Da. Da, i da je mlađi i sve to... A, pa te... Ne, ovo prva reakcija se računala, samo ovo ostalo. I imam sad pitanje, ne znam da li znate ovaj Aleksandar Kojić, kako vam izgleda, šta bi s njim može duet, druženje, lepo peva, ne znam da li ste čuli. Evo, već možemo. Date možda. Ti znaš kako tri nas je... Nema veze. Ja vam ga prepuštam. Možete da čujete kako peva, pa možete se opredelite za duet. Sano? A i dobar je prijatelj. Za date ne znam. Morali biste da ispitate. Eto, ispratit ćemo tebe, bit ćemo prijateljice. Može. Dobro, okej.